Uslovi konkursa nisu komplikovani, sve ono što znači određeni projekat normalno mora da imaju i tako dalje, sve ono što, bar do sada je to tako bilo 3 godine, i kažem ti, te 52 zadruge su, što u krajem slučaju nije ni malo, sad očekujemo da će nekih 25 zadruga iz Vojvodine dobiti ta sredstva. Sve ono što oni ne mogu da urade, jer i nije jasno, njima na raspolaganju Zadružni savez Vojvodine, i to mi za njih zato i postojimo, odradimo, tako da tu nema nikakvih problema. Njihovo je samo da strogo se drže konkursa, u konkursu je lepo rečeno da moraju da su likvidni, da nisu, da ne postoji sa gubitkom, i da mi kroz konkurs, odnosno kroz ta besplatna sredstva, ne pomažemo tekuću likvidnost da se pokrije, ne pomažemo da se neki minusi, nego mi kroz projekte, a to vidimo, kroz projekte koje nam zadruge dostave, vidimo u kom smeru ta zadruga treba da ide, i odnosno šta treba da oni urade, a to je da idu putem razvoja, a ne da mi sad, mislim, to ne dolazi ni obzir, ne dolazi obzir da njihove određene poteškoće zatvaramo.